tout ça. C'est tout? Salichka? Molim. C'est tout? Jesam. Sličko. Uf, laki. Jebote, reci što Discord buraz zna da sam ja u streamer modu. I onda mi mjuta neke funkcije, ono. Kapiraš koliko je to pozadinskih procesa to vrši da bi to gledala. Da, pa ne znam iskreno. Jürgen Reber. Hello. Gdje si? Ja. Jebate, ladno je Reber iz Partizana otišao da vodi Borussiju Dortmund. U kojoj ligi tad bila Borussija?
Čekaj bre. Zašto mi imamo pool party Tarika na topu? Aha. Ne znam. A si raspoložen u pičku. Matine. Ja neću kokain, dodaj mi da varim, znaš tu pesmu? Druže su ti ja, zašto mene juri muri ja? Oj, jebo. Šta je bravo, Vladimir Mid? Yeah.
Bote koji sam ja lik, bret. Pogledaj kako sam gubio, gledaš, Kuki? Evo, gledam replay. Gledam, gledam. Pogledaj kako sam gubio. Nice. Baš to u ovoj sekundi da. To flash i sam... Ali morao sam da se prvo E-am na creepa. Vidjela sam. Nice. E-Q na creepa i onda skočiš na njega. To jest flashers. Da je bio, da ga nisam odmah ubio, nokapove bi ga. Ma nije znao ni šta mu se desilo, iskreno, baš su sekundi desilo. Samo cap! I mercava. Baš me vrebaju ovdje na videu. Je li taj Aphelios toliko jak ili ovo je toliko glup? Glup. Dalje pobjegao se toko health. Da, i umra sam na kraju. Vidim. Ja ne mogu da verujem. Ja stvarno ne mogu da verujem.
Jel' toliko čorav ili ovo nije video šta je? Pa da, on je ovo mora da preživi, brate. Je li ovo drugi put? Da. Ne, ona je bio Vladimir. Nije, ona je bila isto. Samo je bacio autotek. Ja ne mogu da verujem da je preživeo i on. Svarno? Evo sad ne mogu da verujem, majke mi moje, koji kursranci, bret. Lo. Baš ih se, iskreno. Sad mi nećeš pobeći. Kako sam clean odigrao. Ou. Nice. Lol. Sam ne mislila da može da te ubije. Još imala ceo health ti pola. Dobro, prvi put, ono, the jungler moj, sam osetio neke gankove, vidite. 0-4, Tarik, a? Bere. Eto ti je dole. Jel ona, brate... Ne znam, LeBlanc nek? Pa ja nisam nijednog trenutka njoj prišao, sad sam tek prišao i ubio je od... Pucaj ga bre, mamu ti jebem više. Evo me. A što ove i nije LeBlanc na midu? Ne znam. Jao, gledaj crkotine, opet preživeo, buraz! A kao prvo što su oni ovde ispod naše druge kule i da nas nasrću ispod kule i da niko nije došao još uvijek.
Stvarno je ovo preživao. Drugima bi se bre do sad ceo TP tim odradio ovde, brat. Tivo kapa i tako, bret. Ti bi u suštini treba sad da imaš 4 kila više. Da oni su preživjeli sa jednim HP-a. Ma jebi ga. Kalkulajte s njihove strane. Evo je LeBlanc. Idu dole. Idu dole svi, brate. Samo si mu uzeo minjene. Si gubio? Ha. Nice.
Bravo, ali nije. Uuu, oba ste ubili, nice. Kako je uvijek da jebe ovoliko? Aha? Šta pričaš stalno? Jer kako ovo je uvijek na jebe ovoliko? Previše sam izgradovao, nisam vidio da ih je toliko odmah i... Kad sam ih vidio, bilo je a bit too late. Što niste skinuli vordić? Koji? Pa ovo to buš. Samo si prošao pred njega. Ovo je batica tek sad ulti baca. To mi govoriš. A šte, još ovaj Drake je baš iznenadio.
čuče, si real. Kakav je ovo troll team, burac? Šta je ovo? Tarik top, bret. Jebote, koji smrdljivci, bret. I ovo govno je preživelo, ja ne mogu da verujem. No, lol. Ima 2 KP-a od naših 31 kila.
Ne, nevjerovatno, nevjerovatno. Zaista nisam, nije bilo fizički moguće da ih iznesem. Šta je bila ideja njega? Ne znam. Nije mi jasno. Čenemo više.